Ovo je mnogo zanimljiva stvar. Zove se Peltier, a radi na 12 V. Kad se poveže na 12 V, vuče oko nekih 8 ampera i šta ono zapravo radi? Sa jedne strane se greje i kad tu stranu hladite, dovodite znači u normalu na trenutnu temperaturu 20-30 stepeni, nebitno koliko je temperatura, ova druga strana se ledi. Tu se stvara sloj leda i to dostiže temperaturu do minus 20, minus 30 stepeni. Cool stvar. Evo ovako, znači ta jedna je moćna stvar i takva jedna stvar se nalazi ako znate one frižidere za auto i to što su na akumulatoru, ono što se bodu gde je upaljač. Takva jedna stvar je unutra. Pazite ovo. Ovo sam ja napravio. Ok, nije sve, ovo je samo još test. Ovako, ovde su, ne znam koliko možete vidjeti, ovde su 4 i sa druge strane su još 1, 2, znači 6, ukupno 6 peltijera, 6 tih elemenata. U sredini ovo plavo, to je kao radijator. Ovde je ulaz i izlaz za vodu. Da, to će da mi hladi vodu za laser. Verujem da će da bude bruka. Stiže mi, naručio sam napajanje 12 V i 50 ampera i verujem da će da bude strava, verujem da će da je hladi, znači mnogo dobro, jer da bi koristio laser mora da mi bude temperatura ispod 23 stepena, 22 stepena. Verujem da će, kako ovo moćno izgleda, brate, pogledajte ovo, strava.